Imate brkove pre mene. Danas se većina bori sa prirodom, a ja živim sa njom. Danas se većina ljudi boji šume, a ja se u šumi osjećam kao kod kuće. Kada ljudi gledaju drvo, oni vide samo drvo. A ja kad vidim drvo, ja uvek vidim neki komad koji ću moći da iskoristim da napravim nešto. Ja se zovem Jovan Bjelanović. Kad sam kod kuće, živim kao i svi ostali. Deo sam društva. A kada dođem u prirodu, to sam totalno nezavistan i slobodan. Preživeti u prirodi, to je nekad bio način života, a danas samo veština, više kao hobi. Iz želje da dokažete sebi da ste mentalno i fizički jaki i da se možete izboriti. On je pravi primer za to. Jovan živi nedaleko od Novog Sada, u Kaću. Ima porodicu, suprugu i tri sina i živi sa roditeljima. Pod istim krovom je i njegova stolarska radionica. Drvo mu je omiljeni materijal. Podjednako dobro obrađuje i kožu, i kamen, i čelik, i zemlju. I šta god vidi, to i napravi. Dakle, on nije samo zanatlija, nego je i umetnik. To najviše dolazi do izražaja kada pravi kanu od drveta. A ništa manje i kada pravi lukove i strele. Drške za sekire, zemljane peći, pa onda i stara oružja, koplja, praćke. Sam sebi šije šubaru od kože divlje mačke. Pravi odeću, obuću. Jednostavno, on je sam sebi dovoljan. Ali to je samo njegov hobi. A za život i porodicu zarađuje pre svega u svojoj radionici. Jer porodica ne sme da trpi. Zato on prvo zaradi za život, a onda, kada dođe do slobodnog vremena, odlazi negde u divljinu gde živi
od svojih veština. Neretko u poslu, a i u prirodi, prate ga stariji sinovi. Oni mu pomažu u radionici. Od njega se inače ne odvaja i pas. Ovo je rasa sibirska lajka, a ime mu je Grom. Najnoviji projekat koji je zamislio Jovan je jurta, mongolski nomadski šator. Na ovom proplanku nema vode. Na oko 300 metara dalje od ovog mesta nalazi se potok. I sada Jovan mora da nađe način kako da dovede vodu do svog logora. Potok je skoro nestao pod lišćem. Tek kada se razgrne, pojavljuje se voda. Srećom po njega, ovaj potok nikada ne presušuje. Znači, vremenom će morati da sprovede vodu u crevo. Ali to je već posao koji će morati da sačeka. U rano proleće on odlučuje da na svojoj zemlji, ali dalje u planini, napravi krov nad glavom. Dok to ne stigne, postavio je sebi šator, mada ovo više liči na pola šatora. Kad si ustao jutros? Jutros u pola pet. Kako je bilo spavanje? Odlično. Ujutru pesma budi, nema šanse da se spava dalje. Kako svanjava, tako ptičice počinju. Mm. I to je najvećim intenzitetom pevaju ujutru kad počinje sunce da se rađe. Tako da uz lepu harmoniju se budi. Počeo je prvo sa zemljanim radovima. Izravnao je prostor. To je sam početak. Odmerio je prečnik. I sada će ga oivičiti kočevima. Dva dana je tesao kočiće, ukupno 330 komada. Svaki je prošao kroz njegove ruke, jedan po jedan. Jurta je okrugla, idealno okrugla, sa prečnikom od 5 ili više metara. A kako će napraviti krug da bi poređao kočić? Napravio je primitivni šestar uz pomoć viska. I tako je obezbedio da krug i matematički bude ispravan. Kočići su u funkciji temelja i tesno poređani. To je samo ram. Ostalo je još da popuni temelj, što će biti nešto kao ravna ploča na kraju, ali bez maltera i bez betona.
Ništa novo, a? Ništa neobično. Kad si u prirodi? Ovo je za očekivati, ovo nije. I sada kopanje, desetina kolica zemlje. Sloj po sloj treba da se sabije. Sve i dalje ide preko njegovih ruku. To je davno zaboravljeni fizički rad. Na ovaj način to više niko ne radi. Jer danas je život ubrzan. Za ovo više niko nema vremena. Ukupno 5 dana trebalo je Jovanu da sastavi i postavi jurtu. Ali ja ću doći kasnije, na sam kraj. Posle nekoliko mjeseci ušli smo u kasnu jesen. Jurta je već odavno tu, postavljena i testirana. U njoj povremeno boravi Jovan i to sa celom porodicom. Sada vam je jasno kako izgleda taj mongolski šator. To je fantastičan izum nomada centralne Azije. Kada se jednom sastavi, lako je ponovo rasklopiti jurtu, poneti i preseliti. A ona je dovoljno čvrsta i stabilna da odoli i vetrovima, i snegu, i kiši. Iako je napolju hladno, u jurti nema problema. Peć je više nego dovoljna. Spava se na dušecima. Unutrašnjost je sasvim komotna za jednu porodicu. I ovo je prva jurta koju je napravio Jovan. Tu je prebačeno sigurno oko 5 kubika zemlje, to za 2 dana. I to sve ručnim alatima, kramp, lopata, ašov i onda su udareni kočići u krug i onda je nasuta zemlja nekih 20 cm, posle stavljena hidroizolacija, pa drveni roštilj, pa termoizolacija i to sve prirodno, znači piljevina mešana sa krečom i vodu. Pravio se, da kažemo, taj neki malter koji je stavljen između drvenog roštilja i posle je podašćeno. I na to, naravno, posle par dana smo digli jurtu.
Na ovom parčetu zemlje u šumi i van puteva i naselja nema naravno ni struje ni vode. Ali za nekoga ko je rešen da ovde preživi, ništa nije nemoguće. Najbliža tekuća voda je na 300 metara. To je potok koji srećom ne presušuje. Ali Jovan mora otići za svaki litar i doneti na svojim leđima 300 metara u jednom pravcu i nazad. Kada je Jovan završio jurtu, objavio je to na društvenim mrežama. A nije onda ni znao šta je zapravo uradio i koliko je zainteresovao mnoge pratioce. Masa njih poželjela je da dođe u divljinu i proba nešto sasvim novo i potpuno drugačije od gradskog betona. Iz tih razloga Jovan odlučuje da podigne još dve jurte. Za svaku jurtu prethodno Jovan odlazi u rit nedaleko od svoje kuće, pored Dunava. Ovo su mladice vrbe, koje su inače nikle iz posečenih stabala, a ona su oborena zbog električnog dalekovoda. Svaka mladica je u prečniku debela oko 5 cm, a njemu trebaju dužine oko 2,5 metra. Za jednu jurtu potrebno je da pripremi 42 komada za zidnu i još 43 koja idu u krovnu konstrukciju. Sve ove stabljike donao je sam na leđima i preselio u radionicu, naravno iz nekoliko tura. Sada počinje drugi deo posla. Jednu po jednu prvo treba da oguli. Pola od ovih gredica idu u krov, a druga polovina deli se na dva dela.
One koje će ići u zidnu konstrukciju treba da preseče na pola, po uzdužnoj osi. Čak i ovo on radi ručno. Od 42 sada je dobio 84 komada. Sve ivice na kraju oborit će nožem i doraditi sekirom. Svaka pritka izbuši se na nekoliko mesta. Kasnije se sve to poveže u jednu celinu kao rastegljiva ograda. Sve zajedno, ovo je spor i dug proces. Srećom, uz njega su i naslednici, dva sina, Bogdan, stariji, i Dušan, mlađi. Polako i oni ulaze u ovaj posao. Na kraju dana porodica je na okupu. Tu i najmlađi sin Lazar, i čini se da je već krenuo očevim stopama. Ova deca odrastaju uz vredne roditelje. Dva puna meseca bilo je potrebno Jovanu da napravi dve jurte. I sada je vreme da ih postavi u svoju oazu, u šumi, sklonjenoj od naselja i puteva.